Dobar dan svima. Poslanička grupa Dosta je bilo odlučila je da bojkotuje današnju sednicu Skupštine, kako bi skrenula pažnju medija i javnosti na krajnje dečije i zlonamerno ponašanje predsednice Skupštine Maje Gojković, koja je ovu sednicu zakazala po delovodnom pečatu 24 sata i 1 minut pre njenog početka, a po evidenciji e-parlamenta nedovoljno blagovremeno, jer je saziv evidentiran u e-parlamentu juče nakon 10 časova, a na kalendaru web sajta Narodne skupštine je saziv evidentiran negde oko 10.45, o čemu smo mi u našoj poslaničkoj grupi uredno dobili SMS obaveštenja. Cilj ovakvog postupanja predsednice Narodne skupštine je sasvim izvesno da onemogući opoziciju da podnese predloge za izmene i dopune dnevnog reda. Ovo nije prvi put da Maja Gojković koristi ovakve nezrele smicalice kojima vređa dostojanstvo Skupštine i mi smo se na bojkotovanje današnje sednice odlučili u nadi da ćemo time doprineti da mediji i javnost primete ovo obesmišljavanje koje predsednica čini i da ćete o tome preneti i obavestiti građane. Mi smo kao poslanička grupa Dosta je bilo uputili poziv i ostalim poslanicima opozicije da zbog načina sazivanja ove sednice istu bojkotuju. Ja sam tokom postavljanja poslaničkih pitanja i pokušao uživo da uputim taj poziv. Naravno, predsedavajući Arsić je u svom klasičnom maniru jednostavno isključio mikrofon, iako mojih 5 minuta za postavljanje poslaničkih pitanja još uvek nije isteklo. Time mi je oduzeo nekoliko sekundi koje bi mi bile dovoljne da uživo preko Radio Televizije Srbije i javnog servisa svih građana ove zemlje uputim poziv opozicionim poslanicima da reaguju na ovo sramno ponižavanje parlamenta, iako je recimo Veroljub Arsić prethodnom govorniku dozvolio da priča čitavih nepunih 6 minuta. Ovo je još jedan u nizu postupanja predsednice Skupštine, gde vidimo da Maja Gojković zapravo u Narodnoj skupštini ne poštuje ni zakon ni pravila, ne odgovara na pitanja narodnih poslanika, iako je to njena zakonska obaveza koja proističe i iz poslovnika o radu Narodne skupštine, gde piše da ona ima rok od 15 dana da na poslanička pitanja odgovori u pisanoj formi, a ne da siđe u poslaničke klupe i da mimo poslovnika od strane pristrasnog predsedavajućeg dobije reč da odgovara usmeno i da se sa poslanicima uživo raspravlja. Dakle, ona bi morala u roku od 15 dana odgovore na poslanička pitanja dostaviti u pisanoj formi, što ona po pravilu nikada ne radi. Na taj način ona jednostavno ne vodi računa o dostojanstvu Narodne skupštine, a o dostojanstvu Narodne skupštine ne vodi računa nikada poslanicima vladajuće većine komanduje zvoncem da treba da glasaju za nešto, odnosno kada izostane zvonce da ne treba da glasaju za to što je na dnevnom redu. Pored toga dozvoljava verbalno nasilje. Verbalno nasilje je inicijator nasilja u svakom društvu, mi osuđujemo naravno svako nasilje. Sa verbalnog nasilja su odavno prešli na pravno nasilje, a to nasilje koje su sami inicirali im se nedavno kao bumerang vratilo i u formi fizičkog nasilja. Ponavljam da mi osuđujemo naravno svako nasilje i apelujemo na vladajuću većinu da pođe najpre od sebe i da zaustavi i verbalno i pravno nasilje koje sprovodi nad Narodnom skupštinom. Maja Gojković je slagala građane da će zakazati sednicu na kojoj će se raspravljati o načinu na koji ona vodi Narodnu skupštinu. Prošlo je dovoljno meseci od kada je ona rekla da će to učiniti i naravno to ne radi i nema ni nameru to da uradi. Nedavno je na sednici kada se raspravljalo o obrazovnim zakonima potpuno nezakonito narodnim poslanicima ukrala preko 4 sata vremena za raspravu o amandmanima, o čemu postoji lako dokaziva evidencija u elektronskom parlamentu, koji predstavlja zvaničnu evidenciju Narodne skupštine. Pre neki dan je potpuno nezakonito u direktnom prenosu, bez ikakvog ustručavanja zbog činjenice da se to sve vidi u direktnom prenosu, nezakonito poništila glasanje jer je greškom stisla zvonce, pa su poslanici vladajuće većine pomislili da treba da glasaju za naš predlog poslaničke grupe Dosta je bilo o dopuni dnevnog reda,
pa je onda ponovila da se glasa za predlog Dosta je bilo, nije stisla zvonce, što je bio signal poslanicima vladajuće većine da ne glasaju za naš predlog. Sve je to, naravno, nezakonito uredno sprovela u direktnom prenosu. Način na koji je zakazala ovu sednicu, obzirom da je po delovodnom pečatu iz pisarnice Skupštine saziv stigao u 9:59, ostavio je opozicionim poslaničkim grupama svega jedan minut da dostave predloge za izmene i dopune dnevnog reda, jer se ti predlozi mogu dostaviti najkasnije do 24 časa pred početak sednice, dakle rok je bio juče u 10. Kako rekoh, cilj je naravno da se ugoši glas opozicije i pre svega da se spreči da opozicija podnese bilo kakav zakonski predlog ili anketni odbor za izmenu i dopunu dnevnog reda. Recimo, jedan od anketnih odbora bi trebalo da bude, jedan od predloga za dopunu dnevnog reda bi trebao da bude anketni odbor kojim bi Skupština utvrdila odgovornost najviših rukovodilaca gradske vlasti grada Novog Sada iz vremena kad je Maja Gojković bila gradonačelnica za parnice i štetu koju grad Novi Sad već uveliko trpi i tek će trpeti kada ostale parnice budu rešene na štetu grada u slučaju autotransportnog preduzeća Vojvodina i izgradnje međumesne autobuske stanice koja nikada nije zaživela. Ja ću podsjetiti građane da je grad već platio odštetu po jednoj parnici. Postoji još nekoliko parnica koje se u toku, čija ukupna vrednost preti da iznosi i do 1/4 gradskog budžeta, u kom slučaju grad Novi Sad može zapasti u bankrot ili u nelikvidnost. Ja apelujem na predstavnike medija, uz svo uvažavanje vaše struke i profesije, većina građana, nažalost, ne zna da poslanici vladajuće većine glasaju na zvonce. Mi smo razgovarali sa nama bliskim ljudima, prijateljima, rodbinom i oni su bili iznenađeni da vladajuća većina u Skupštini glasa na zvonce. Čak ni do njih ta priča nije doprla. Apelujemo na medija da o tome izveste, jer Narodna skupština je najvažnije telo u političkom sistemu zemlje Srbije. To je telo u kom se jedino čuje direktno glas građana preko direktno biranih narodnih poslanika. Apelujem i da izvestite da predlog budžeta kasni već više od 3 nedelje, jer je zakonski rok da budžet bude dostavljen Narodnoj skupštini istekao 1. novembra. Mi smo i prošli put pitali da li ćemo i ove godine, kao i prošle, predlog zakona o budžetu na preko 1300 stranica dobiti sa rokom za pripremu sednice od, recimo, 24 ili 48 sati, kao što je bio slučaj prošle godine. Zakon o budžetu je najvažniji zakon u državi, malte ne. Neozbiljno je da ga od strane predsednice Skupštine dobijemo sa tako malim rokom za pripremu. Nažalost, ništa od ovoga ne dolazi do javnosti i još jednom apelujemo da vodeći mediji i svi vi stavite akcenat na ove informacije zbog značaja koje Narodna skupština ima za ovu državu i zbog stepena njene derogacije i njenog urušavanja, zašto najodgovorniju smatramo direktno njenu predsednicu, a to je Maja Gojković. Mi smo čak voljni i predložiti da ako ne ume da vodi sednice i ako nema političke volje da te sednice liče na sednice parlamenta, evo neka prepusti našoj poslaničkoj grupi da vodimo jednu sednicu, iako mi naravno nemamo dovoljan broj glasova, jeli, obzirom na izborne rezultate, ali neka prepusti jednu sednicu, čisto evo da pokažemo kako izgleda kulturan dijalog i kako izgleda kulturna parlamentarna debata. Bilo je takvih sednica i on sazivali, to su bile teme koje su bile manje politički atraktivne za poslanike vladajuće većine, pa su manje prisustovali, manje pravili ekscese. Hvala. Kako rekoh, mi ne odobravamo nasilje, ali ćemo ponoviti da je za nasilje u društvu odgovoran onaj koji ga je prvi uveo. Nasilje u društvu se uvodi počevši od verbalnog nasilja, potom se nastavlja pravnim nasiljem, a onda, nažalost, preti situacija da se svako drugo nasilje odme kontroli. Dakle, onaj koji je prvi u ovo društvo uveo verbalno nasilje nosi ultimativnu odgovornost za eskalaciju nasilja u društvu. Mi u ovom trenutku nemamo ta saznanja, ali poziv ostaje otvoren zato što smatramo da je to u ovom trenutku nužno za podizanje dostojanstva parlamenta koje je ozbiljno urušeno. Ovo je naš način izražavanja protesta protiv načina na koji se vodi Narodna skupština Republike Srbije i mi ga sprovodimo konkretno na ovoj sednici, zato što postoji još jedan dodatni povod, a to je način na koji je ona sazvana.
za ukupan efekat i za stavove drugih poslaničkih grupa sugerišem da pitate njih. Ja bih vas zamolio sada, prepustit ću kolegi Dušanu Pavloviću, on će izneti par informacija o predstojećim zakonskim predlozima koje ćemo podneti Narodnoj skupštini, a naše saopštenje u vezi sa bojkotom današnje sednice ću vam ostaviti ovde u holu. Hvala vam. Dobar dan. Ja bih samo ukratko hteo da vas obavestim o jednom važnom zakonskom predlogu koji smo podneli danas. Podneli smo ga kolega Ratko Jankov, profesor Ratko Jankov, Jasmina Nikolić i ja. I on se tiče, odnosno to je predlog o izmeni zakona o visokom obrazovanju. O tom zakonu koji je usvojen u Skupštini pre dva meseca teče u javnosti dosta žestoka rasprava. Mi zahtevamo da se promeni zakon o visokom obrazovanju i to u onim članovima koji se odnose na autonomiju univerziteta. Dakle, podneli smo samo te članove, odnosno izmene tih članova. To su dakle oni članovi koji se odnose na Nacionalni savet za visoko obrazovanje, njegova ovlašćenja, pogotovo u kontekstu akreditacije visokoškolskih ustanova. Dakle, poenta je u tome da je novi zakon koji je usvojen pre dva meseca smanjio autonomiju univerziteta tako što je prvo dao ovlašćenje vladi, odnosno ministru, da imaju ključnu reč prilikom postavljanja svih članova Nacionalnog saveta, da je broj članova saveta koji dolaze iz akademske zajednice, odnosno sa univerziteta, smanjen, i da se uspostavlja posebno novo telo za akreditaciju na koju takođe presudno utiču vlada i ministar. Mi, dakle, smo podneli izmene tog zakona koji faktički vraćaju sistem na staro, dakle, na ono stanje koje je uspostavljeno zakonom iz 2005. godine, koji je, podsećam vas, funkcionisao 12 godina. Taj sistem nije bio savršen, imao je svojih problema, ali ovo što se sada sa ovim novim zakonom ustanovilo je svakako gore. Dakle, politika će imati mnogo veći uticaj na obrazovni sistem, na visokoškolsko obrazovanje. Mi želimo da to sprečimo. Hoću takođe da vam skrenem pažnju da je zapravo sam ovaj predlog predložio u video amandmana gospodin Zukorlić i da je vlada zapravo koja je imala drugačije rešenje na početku prihvatila taj Zukorlićev amandman. Dakle, ceo sistem Nacionalnog saveta, način na koji on danas funkcioniše, kako će vršiti akreditacije visokoškolskih ustanova, ustanovio je ili predložio gospodin Zukorlić. Mi hoćemo da se sistem vrati na staro, gde akademska zajednica, univerzitet, ima onu ulogu ili mesto koje mu omogućuje autonomiju. Hoću takođe da kažem da je ovo samo, dakle, prvi naš predlog. Mi ćemo takođe podneti i predlog zakona o izmenama takozvanog krovnog zakona, odnosno zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, gde ćemo takođe tražiti povratak na staro Nacionalnog prosvetnog saveta, koji utvrđuje, dakle, politiku obrazovanja u predškolskim ustanovama, u školskim ustanovama, gde je urađena ista stvar, gde se ministar i vlada sada mnogo više pitaju od ljudi koji rade u obrazovanju. Da li ima nekih pitanja? Ako nema, hvala vam lepo.